37-65, Pirot je savladao ekipu Bora. Gospodine Petroviću, ja sam neočekivao, u prenosu sam rekao da je tu 30 razlike bi trebalo da bude nešto što bi bio pravi odnos snaga uslovno, možda i više. Pretpostavljam da je dosta toga i tokom utakmice išlo ka Medveđi. Pa dobro, jeste sigurno, mislim, pitanju, mi smo se pitali na kraju kraja, samo bilo, da. Samo se je postavljalo pitanje trenutka kad će oni da padnu, mislim da smo puno spremni, kvalitetni, pre svega spremni, ima tu solidnih igrača u njihovoj ekipi, ali jednostavno taj naš trening je morao dođe do izdržaja, trčanje, videli ste da smo praktično zadnjih 15 minuta odigrali sa nekom drugom, trećom postavom, mi smo se mnogo umorili za taj, mislim, petak u Medveđi, čeka nas jedna ozbiljna utakmica, puno ozbiljnije od ove, spremimo i da napadamo tamo pobjedu. Jeste zadovoljni? Prvi smo na tabeli. Jeste zadovoljni kako raste igra ili može... Da, neke stvari se ponavljaju, naročito oko nekih izgubljenih lopti, u toj nekoj polu tranziciji koja bi trebala da ide još malo brže i bolje i kvalitetnije i preciznije, ali mislim da i tu ima napretka. Dobili smo par igrača na sigurnosti, imamo baš onako solidno raspoloženih igrača i nadam se da ukoliko u ovakvom stanju budemo u Medveđi da ćemo odigrati jednu dobru utakmicu. Čestitam na pobedi. Hvala.